Gost 11. izdanja emisije Svoj na svome sa Nenadom Milenkovićem je glumac Svetislav Bule Goncić. Poznati umetnik odvoja našu ekipu u kafić gde se okupljuju motoristi, u ulicu Kralja Aleksandra i u ustanovu kulture Vuk, gde se prisjetio prijateljstva sa Sonjom Savić i Žarkom Lauševićem, rekao kako sebe smatra zanatlijom, a ne umetnikom i otkrio da je teže odigrati dramsku ulogu nego obnažiti se na filmu. Ovde smo kod kafiću jednom gde se okupljaju motoristi. I inače je ovo tradicionalno mesto na Ušću gde dolaze svi ljubitelji motorcikala i vožnje motora kod Radeta ovde u Mad Maxu. I ovo je možda jedno od najlepših mesta u gradu. Igrom slučaja se nalazi na poziciji gde možda ima najmanje vetra u samom gradu na ovoj poziciji. I ovde razmenjujemo malo iskustvo, malo razgovaramo. Eto, prosto delimo svoju ljubav prema motociklima. Jeste, moj otac je bio dovoljno neobičan da mi sa 15 godina kupi neki tada Pony Express i tako dalje. Onda je iz mladosti vučen celu tu priču s motorima i nekako nikad se nisam ni rešio, bio sa manjim pauzama, ovako nekako kroz život, ali mislim, to je velika i ljubav i nešto što zaista prosto jedan način da se čovek na trenutak odvoji od problema, da tako kažem. Imao sam priliku sa prijateljima, mojim drugarima, da dosta proputujemo, se vozimo malo po Evropi i tako dalje. Mi imamo jako dobre motoriste koji su obišli ceo svet i to zaista govori o tome kakva je to vrsta, eto, ljubavi. Pa ima to, mi uvek nađemo, neko nam preporuči koji su to dobri putevi za vožnju u Rumuniji, je li tako, poznati put. Rumunija je jako blizu, recimo Transalpina, čuveni put, jedan prelaz, pas jedan je od Trgožiju mesta, u stvari od Beograda udaljen samo 320 km i to su spektakularni prizori. Prođete kroz Đerdapsku klisuru preko Kladova i od Kladova samo 100 km do tog fantastičnog predela. To je divna destinacija za motorcikliste. Upoznati kulturu i način života i provedete lepo, kvalitetno vreme. S druge strane, išli smo i na Alpe. Alpi su za celu Evropu, za motociklističku populaciju zauvek destinacija i tamo se stalno ide. Italija je inače divna zemlja i tako dalje. Svuda se vozimo pomalo. Moje znanje astronomije je, moje znanje je na nivou, ja mislim, dobrog đaka iz srednje škole. I mislim da je astronomija prosto je takođe jedan deo, nezaobilazni deo obrazovanja i potrebe, da prosto čovjek zna gde se nalazi u životu. Da, imao sam, ja sam naravno imao i imam i još uvek imamo u kući ta amaterske te uređaje, to su Newtonov jedan mali teleskop, tako refleksni teleskopi, koji prilično pomažu, pogotovo u mlađoj generaciji kada se suoči tako taj prvi pogled, jel tako, je najzanimljiviji kada shvate da su oko nas nisu dvodimenzionalna nego trodimenzionalna tela. Međutim, ono što je naravno mnogo važnije je sama literatura. I ja prosto, eto, negde imam to interesovanje koje mi dan danas držim, ako je neka od tih knjiga dostupna, naravno i na našem jeziku, ako već nije na našem. Tako da se eto malo time bavim, ali više nekako sa svojim čerkama, pa onda zajedno se obučavamo zajedno. Šta nas okruže i koliko nam je veliko dvorište. Kad sam bio mlađi, ja sam se pravio važan, a sad više to je prošlo to vreme, pa kao mogu, radim svašta mogu. Ali dobro, pa mislim, ja ne znam kod nas ko ne radi, ljudi znaju sve i svašta da rade i silom prilika rade sve i svašta i tako dalje. Ja mislim, ja nalazim zadovoljstvo čak nekako i na neki način koji me opušta, eto tako, mislim, da kažem u nekom, ne kažem u terapijskom smislu, ali na neki način mi opušta kada se bavim nekim od tih stvari koje, prosto imam jednu lepu radionicu i onda ako mi nešto zatreba, u stanju sam da i uopšte taj kreativni
kontekst koji je prisutan pri fabrikovanju bilo čega u stvari nosi, jel tako, tu je ključ cele priče. Lepo je napraviti nešto u životu, pa u ovom smislu ne mora samo da bude neki intelektualni ni benefit, nego je i prosto i malo napraviti nešto od metala, na primjer, što zadovolji kreativnu stranu, a opet s druge strane i neku potrebu da se nešto rukom uradi. Ja sam potpuno siguran sam zanatlija. Potpuno sam siguran u tom. Ima više razloga, ja upravo o tom i govorim, ja naravno govorim o svom poslu, o svom zanatu. I mislim da ništa drugo ne bih ni smeo da mislim o tom. Ali svako, to sad, ja tako mislim o tome. S druge strane, umetnika ima u našem poslu i možemo ih nabrojati bukvalno, mislim, mali je broj ljudi koji su stvarno u tom smislu. I to šta to znači. I naravno uvek su, vrlo se dobro zna ko su, da tako kažem, eto, umetnici. Ja sebe tu ne vidim na taj način, prosto, eto, putujem kroz vreme, upao sam u jednu priču, u jednom trenutku sam ušao u vagon nekog voza koji mnogo dugo putuje, u jednom trenutku ću ja izaći iz tog vagona. Pa će neki drugi ljudi ući, taj voz će nastaviti, mnogo duže postoji pozorište, inače, taj jedan divan, ritualni, posvećeni prostor, mnogo duže postoji od nas u tom smislu, tako da ja tu ta razmišljanja. I s druge strane, vi imate jedno specifično vreme danas. Vreme koje traži saosećanje i razumevanje. Vreme kada počinjemo možda i ekonomski da postavljamo stvari na jedan drugi način, kada se ostvaruje jedan drugi životni prostor za neku drugu decu, i gde u stvari nisam siguran toliko treba da budem usmeren na sebe. Koliko na one kojima treba da omogućimo neki budući život. Da, baš tako. Moj tata je bio, to se stariji Beograđani sećaju, kinooperater u Domu kulture tamo u Herce, u ovoj, kako se zove, gde je sada, ja mislim, GSP. To je bio Dom kulture, neki Čika Jova, Tancmajstor čuveni je isto radio to i tako. Ne znam, ja ne vezujem za njih to, ja ne znam šta to oni, nemam veze s njima, ali ja mislim svako ko, ja prvo ne pravim tu distinkciju između grada i sela. Mislim, to je jako pogrešno. Na kraju krajeva nije ni postavljena ta razlika. Ne znam ko je postavio i zašto. Šta to znači na kraju krajeva. Međutim, sigurno je lepo biti u prirodi. Za mene to nešto najlepša komocija koju mogu da imam je da mogu da ustanem ujutru i da se nađem u prirodi. To je jako lep osjećaj. Mnogo nam je lepa zemlja. I zaista treba da vodimo računa o tim resursima tog tipa. Najvažnije je da do tih lepota može da se dođe, a to znači ulažemo u puteve. Tako da to što smo supruga i ja prosto se odlučili da jedan mali deo svog komoci, svog života na taj način sredimo, održimo i oživimo, je to nama donelo benefit lepog vremena provedenog sa prijateljima i našom decom. Starija čerka ima 23, je napunila, i ona je završila pozorišnu režiju. Mlađa je još u gimnaziji. Što se tiče tog pedagoškog rada, roditeljskog rada, ja ne znam, ali negde smo otprilike i supruga i ja shvatili da ne treba mnogo da insistiramo. Deca su bukvalno gledalo svojih roditelja i kako je to već priroda uredila, samo treba usmeravati u pojedinim ključnim trenucima. Nije to nikakav recept, mi smo to eto prosto tako shvatili da tako treba da bude i prosto mislim da to
vidim da nije loše kao postupak. Međutim, ono što mi ne možemo da kontrolišemo su socioekonomske okolnosti u kojima ti mladi ljudi treba kasnije, to je sada već, da započnu svoj život i dakle jedan socijalni prostor u kome bi trebalo da ostvare neke svoje snove koje su započeli, a i da kasnije tako budu deo ovog društva, jedne moderne Srbije. Taj prostor strateški mi sada već imamo ozbiljnu obavezu da im omogućimo kao roditelji. Pa ne znam kako da formulišem to. Ja recimo otprilike formulišem svoj brak tako sam se, jer nisam imao pojma šta radim do 35. godine. Otprilike. Sako, čekaj bre, pa ja sam oženjen, pa ja već godinama se bavim glumom. Pa čovjek se, znaš ono što smo pričali ranije, da čovjek mora strateški negde sebe da opredeli šta će da radi o kako. Ja sam se suočio s nekim stvarima prilično kasno. Dobro, nikad nije kasno, ali čovjek se suoči ja mislim da sam ja lično imao zaista mnogo sreće, što se nekih stvari, u nekih stvari nisam imao sreće, ali u nekih stvari sam imao. Ali, pa dobro, to sad teško je to nabrojati, ali ja ću da kažem da to negde u ukupnoj nekoj slici, neke stvari, čovjek prosto, eto, imaš sreće. Ne može sve da se kontroliš. I, dobro je kada, čini mi se i sigurno je dobro kada ima životnog saputnika kroz kojih lepo i polako ploviš kroz život. Po preuzimanju, ajde da tako kažemo, ustanove kulture Vuk Karadžić i prebacivanju na gradski nivo, nije se obustavio obim rada i svega onoga što se ovde dešavalo. Ova ustanova će uvek biti ustanova kulture, ona postoji već 60 godina u ovoj poziciji i to je negde definiše i budućnost. Ono što će drugčije biti je da će imati sada siguran plan i program sa punom odgovornošću prema osnivaču, u tom smislu. Ja takođe mislim da je jako važno da se ovde vrata otvore mladim ljudima, da ovde bude jedna multikulturalna tačka koja će prepoznati društvene nauke na kraju krajeva, ja ovde imam prostor i za tribine i predavanja, i naravno poziv studentima završnih godina Univerziteta umetnosti, da ovde eto, makar malu jednu šansu ostvare neki svoj prostor za početak, pa će vidjeti dalje kako će se odvijati, ali nije to toliko, ja ovo ne razmišljam toliko u nekom totalno pragmatičnom smeru, nego više kao, eto, dobroj nameri, ideji da mladi ljudi, eto, neki način dobiju neka krila za početak. Dakle, tu ima dosta zaista obaveza i ja ne vidim da su to neke obaveze koje su nemoguće da se ispune, u sve prepreke naravno koje sto idu, ali ni moja porodica zbog toga ne trpi. Negde ceo život smo u tome i supruga profesionalno kao dramaturg i ja i deca i mi tu se snalazimo, a drugo ja uvek moram da pronađem mesta da malo vozim motor. Jako je? Jeli? Šta kaže ona, pop? Sve sam dogovorio. Treba samo da mu odnesem 2000. I on će da radi za nas. Mislim, da ubeđuje ove seljace da se ne bune što mi kopamo za gas. Aha, 2000 dinara. Između ostalog, 1993. godine Soja Jovanović je postavila Kabare, musical, upravo ovde na sceni Ustanove kulture Vuk Karadžić, te daleki 1993. Te pozorište Terazijama je provelo skoro 11 godina, mislim, ovde, dok se radila rekonstrukcija scene, gde su sada Terazija. Ja sam igrao slučaj 1997. bio direktor pozorišta Terazijama, baš ovde u Vuku. Znači, iz ovih 10 godina koju smo proveli ovde, ja sam dosta proveo vremena i na ovoj sceni. I u lepom sećanju i u najlepšem sećanju su mi ostale i predstave i godine koje sam ovde proveo. I konačno 2015. spletom različitih okolnosti, ja sam se prihvatio i bio sam počastvan i vrlo srećan
što su me predložili za direktora ustanove u osnivanju, sada u osnivanju. Dakle, koja je imala svojih financijskih, administrativnih i takvih problema i došla je do tog praktično prestrukturiranja koje je dovelo do ovog rezultata da mi pravimo sada novu ustanovu kulture na nivou grada. Pa jeste, treba razmišljati u okviru toga da niko ne može da izabere baš te godine kakva će mu klasa i kakva kvaliteta biti. Naravno je očigledno, imali smo sreće te godine da se skupilo grupa mladih ljudi pod miljenim rukovodstvom koja je bila spremna da izvrši zadatke koji su bili postavljeni kao metodske jedinice, a istovremeno da traži i više od toga. Takva je bila grupa, kompetitivna, jaka. Bilo nas je 11 na klasi. Bilo nas je 11 na klasi, ja sad ne mogu da, ako hoćeš, uzet će nam... Pa ne, jeste, upravo te koje si nabrojao. Cvijanović, Brstina, Laušević, ja, Olivera Ježina, Suzana Petričević. To su ti ljudi, jeste, to su ljudi, ne znam ako se neko, Sonja Savić. Da, Sonja, ja se poznajem od najmlađih dana, negde od svoje 7. i 8. godine i to prijateljstvo je trajalo i sve i kroz školu i kroz fakultet mi smo praktično rasli zajedno. Ja sam Sonji zahvalan za razne uloge koje sam ja u životu imao na njenu preporuku i tako dalje. Tragedija koja je zadesila nju, njenu porodicu je njena, a što se tiče nas, u čim je ona u mojoj večnoj uspomeni u tom smislu, ja bih to ostavio na tom mestu. To je tragedija njene porodice, njena lična i vrlo intimna stvar. Prvo, nisu te scene teške. Mnogo su teže one scene u kojima se prelamaju osjećanja i u kojima se prelamaju neki odnosi. Ono zašto smo tu tehniku i savladavali na kraju krajeva. A ove scene su bezazlene u tom smislu bile i to ništa ne smete, to je deo našeg posla. Ne, mislim, sećam se nekih... Da, sećam se nekih fragmenata, ali ja u stvari tek kad sam imao priliku na internetu, sam video neke isečke iz prvih kamionđija i onda mi se vratilo sećanje sa snimanja. Ali to su zaista fragmenti, bili smo stvarno mali. I imao sam sreću da budem u toj grupi Bate Miladinovića i eto tako, verovatno sam bio Zvrk i onda su me birali, bio sam sigurno u stvari Zvrk. Ja sećam se da me Karaklajić jurio kad smo snimali Salaš oko kola, da me nauči pameti, ali nije mogao da me stigne, bio sam brz. Mama, šta si ono rekla da je najvažnije da kupim? I za čega tatu ne smijem da dočekam u vreme ručka? Pa da! Kako se nisam setio! Župski vinjak! Župski vinjak, vinjak vrhunskog kvaliteta. Vino Župa, Aleksandrovac. Sudbine su, svako ima svoju sudbinu, to nije ništa, nema tu nikih problema što se toga tiče. Ne mislim da tu treba graditi neku vezivo oko toga, mislim prosto ga nema, nego svako ima neku svoju sudbinu. Slavko je divan čovek i dan danas kad god ga pomenem ili sretnem, to je, on zrači jednom divnom energijom. I to... Svakom siguran sam s kim se sretne, uvijek prija. Nisam analizirao to, da, nisam to analizirao, ali da, verovo, tako, da, može da se postavi kao taj neki uporedni par, pa da se analizira, ali ja nisam to, moram priznati, tako gledao. Nekako život teče, ja ga nisam, to je stvarno pitanje trenutka kada čovjek podvuče neku crtu i napravi jednu malu rekapitulaciju. Ja... Prosto ne volim da se iznenadim u takvim trenucima mnogo. Ako je moguće, negde strateški razmišljati o svom životu, bar neke osnovne smernice postaviti. Jer šta znam, znaš, možda je sve jedna velika greška, pa ćemo se negde sa 60 i nešto ozbiljno iznenaditi. E sada, kako to već ide. Znate, kada gledate mlade ljude, kad se gledaju mladi ljudi, čovjek nije baš lako proceniti, ako to ima čovjek pravo uopšte da radi,
ko je zaista talentovan, ko je ambiciozan, ima mnogo motiva čovek, mnogo motiva, mnogo želja, mnogo toga pokreće dok je mlad. Ali kako vreme odmiče, motivi polako otpadaju i na kraju, u nekim zrelim godinama, ostaje ono što čovek najviše gaji u životu. Pa sad svako će se, kad dođe do te tačke, suočiti sa sobom i zahvaliti se sebi. Ili ne, ali tako da, pošto skačemo dosta kroz prostor i kroz vreme, onda te od Sonje, mnogo uspomena ima. I dobro je da ih ima. Lepo imati čega se sećati u dobrom smislu. I dosta toga ima da bih ja to, recimo, pokušao negde da izmerim baš na neki način. Mislim da to meni negde nije ni potrebno. Ali to je otprilike taj neki, kada napravim takav presek, to je jedna velika slika. Eto, tako mogu da je. Jedna slika koja je onako, ima tu različitih, ona možda neverbalno, ali izaziva određene reakcije kod mene na različitim nivoima. Tako da neki put čovjek nije verovatno u stanju da verbalizuje te stvari. Kad pominjemo Sonju ili druge neke stvari, prosto ima stvari koje ja ne umem da kažem. Mešo! Meško! Mešo! Koga tražiš, mala? Šta se događa? Hajdemo, Meško. Hajmo. Imaš neki plan? Da. Sa tobom.